Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas doktorka Marija Anđelković iz Centra za sportsku ishranu i suplementaciju. U podcastu koji sledi pričali smo o ishrani, pričali smo o kratkoročnim dijetama, pričali smo o tome koji je to režim ishrane i koji su benefiti jednog i drugog, odnosno koje su koristi. Zatim smo pričali i o suplementima, kao i šta je to što je potrebno da jedemo pred spavanje, kako hrana koju jedemo pred spavanje utiče na to kako ćemo se probuditi, koliko ćemo energije imati, šta da se jede pre, a šta posle treninga. I zaista smo onako na jedan praktičan način prikazali, odnosno doktorka Marija je prikazala šta je to nama zaista potrebno u telu. Pre nego što krenem, želim da se zahvalim našim sponzorima. U pitanju je Kregatin. Ukoliko želite više energije, bolje pamćenje, brži oporavak nakon treninga, onda sigurno želite da saznate više o Kregatinu. Uz kod Kosogor, koji se nalazi putem linka u opisu, možete dobiti 10% popusta prilikom svake kupovine. Dakle, ovaj link možete koristiti neograničen broj puta. Link se nalazi u opisu. Također, naši sponzori pasta Marco Polo, moja lično omiljena testenina koja je ručno pravljena bez veštačkih dodataka i aditiva, svake nedelje neki novi ukus i neki novi oblici. Osjetit ćete ukus italijanskog restorana u svom domu. Uz kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine na njihovom sajtu. Link se također nalazi u opisu. A vi uživajte u podcastu koji sledi. Ivan Kosogor podcast. Dr. Marija Anđelković, Maro. Dobro mi došla u studio, čoveče. Bolje te našla uživo. Da, konačno, ono kao kad smo se vidjeli, a pričali smo nekoliko puta, imamo jedan podcast, pozivam ljude koji se uključuju sada sa nama da pogledaju to. Pričali smo o probioticima, o tome kada se uzimaju, zašto se uzimaju, da to nije samo suplement, da je u pitanju lek, da nam pomaže i tako dalje, cijela epizoda. O suplementima, svemu, da. Da. Danas pričamo, donala si mi ovde stotinak knjiga. Tako ispadne. Kad imamo šta. Hvala ti. U mnogim si zapravo i ti, je li tako? Jeste, da. U svim. U svim? Skoro u svim. Ove koje su vezane za ishranu, suplementaciju, u svim, a pošto je izdavač svih knjiga, tako, skoro svih, Udruženja za medicinu sporta Srbije, onda ima raznih tema. A ovo što je verovatno nama danas zanimljivo, tiče se ishrane i suplementacije, u njima sam, pa da, u prethodnih, to je 15 godina, skoro svugde bila. Koliko je to knjiga? Ti si mi rekla nekih 54? Pa da, 54 koje je objavilo Udruženje za medicinu sporta. Prosto da ne veruješ i mi se nekada iznenadimo, zato što neke su išle stihijski. Evo ove koje ćemo da pričamo danas, tri su objavljene u jednoj godini. A onda, na primjer, ima neka pauzica, pa opet. Tako da ne znam, mislim da smo srećni. Mislim, nisam nikad ni pretpostavila da ću baš da budem među koautorima toko knjiga, da budem iskrena. I danas mi je mnogo teže da pišem nego da nešto radim praktično, ali disciplinujem se. Tako da, eto, ostalo je u stvari za ljude i za edukaciju divne knjige koje će da vjerojatno budu i posle nas, što bi rekli. Sad kad pričaš o pisanju, samo da kažeš da su zapravo ove knjige napisane na osnovu vaših testiranja. Tako je. Znači, neke knjige su, ali to je retko, možda od tih 50-ak je, možda je, tri knjige su prevedene. Prva knjiga sa kojom smo mi krenuli da radimo bilo šta vezano za ishranu je ovaj praktična sportska ishrana koju je napisala Louise Burke, to je 2009. godina. Tad se skupilo nas 15-ak na čelu sa doktorom Nenadom Dikićem koji danas vodi to udruženje i onda je on rekao, ok, ajde, pošto smo tad bili i dalje smo u svetu antidopinga, ajde da ne pričamo više sportistima šta to ne smeju, ajde da pričamo šta smeju. I od njih to šta smeju se najviše tiče šta treba da jedu i da piju od suplemenata. I tako je počela, to je sada, znači 2009. godina, mi smo preveli tu knjigu i od tada bukvalno neprestano radimo, uvek se nešto dešava na tom polju, napravili smo taj centar za sportsku ishranu i suplementaciju koji postoji sada punih 11 godina. I da se eto pohvalim negde, to je sad skoro 400 sportista, ali vrhunski, govorim, ona koji se takmiče na vrhunskom nivou, prošlo kroz taj centar, tako da ja eto volim da ako pričamo o nečemu da imam iskustvo, eto bar im je to rad sa našim sportistima ili ako hoćeš da proširimo ljudima koji se bave intenzivnom fizičkom aktivnosti ili redovnom, to je možda pravilnije da kažem, da me ne ispravi Nenad, zato što to je to, pravilna redovna aktivnost je ono što se kao eto borimo kao udruženje. Ajde daj mi neka imena. Ja znam, Kukolj mi je zapravo, da ga pozdravim ovim putem, ona se i
povezao, da, sa kojim još sportistima, čisto da ljudi steknu pravu sliku, jer ja te znam. Da, pa iz, kad bi nabrajala, praktično jedino što me ljudi pitaju, kao sa kim nisi radila, ovaj, verovatno jedina osoba sa kojom nisam imala direktno iskustvo je da nisam imala prilike da radim je Novak Đoković, pošto ljudima je to zanimljivo, ali smo zbog njega napisali jednu knjigu koju možemo kasnije da pričamo, a praktično to je, pa da mi nabrajam imena, to je, ako nisam direktno radila, onda je bilo neka vrsta savjetovanja, to su stvarno svi naši iz, ali iz skoro svih sportova, to su nacionalne reprezentacije i u borilačkim i vezano i ako ćeš timski sportovi, individualnim, dosta. Recimo da neki sportista u bilo kom sportu na vrhunskom nivou bi trebalo da, da me prepoznaje. Zbog raznih razloga, vjerojatno i zbog toga što smo davali razne savete. Tako da veliko iskustvo jednim delom potiče iz toga što eto već 15 godina je prošlo koliko sam radila u Antidoping agenciji Republike Srbije, pa su nas sportisti prosto znali zbog toga. A sad, a paralelno je išlo ovo. Tako da ono, ja sam negde srećna zbog toga, zato što je ovo nešto što je počelo kao hobi, a završilo se s tim da eto imam sreću da predajem, na primjer, u nekoj školi koja se visoka škola za visoka sportska i zdravstvena škola predajem upravo taj predmet, eto, ishrana sportista i eto, znači, završila se sa nečim što je tako lepo. Predajem dijetetiku na jednom fakultetu, farmaceutski fakultet Singidunum, tako da, eto, iz nečega se, iz toga se izrodila da mogu nekome da prenesem praktično i da pričam o tome. Eto, na to sam možda najviše ponosna. Strava, kaži mi samo sekund jedno. Aha, može, dobro. Mi smo se dogovorili da pričamo o osnovama, sa obzirom da sportisti na tom nekom vrhunskom nivou i na vrhu njihove karijere, njihova ishrana je zahtevna. Yes. Međutim, ono što mi često onako smaknemo sa uma jeste da je ishrana rekreativac ili bilo koga ko se bavi nekim sportom, takođe treba da postoje neka pravila kako bismo pomogli našem telu. Tako je. Ja volim često da kažem, pošto ljudi me to pitaju, eto, kao neko, ja mislim da do sada, ja mislim da je to, ako je to 400 puta 3 dana, preko 1000 dana dnevnika ishrane koje smo pročitali od sportista, koje smo analizirali i toliko dana njihove potrošnje koje smo merili, znači stvarno, ajte da kažem, i super je što imamo rezultate za nas, to je ono što je prednost. Možemo da pričamo o srpskom sportisti. Sve ovo vreme, u stvari, ja sam samo shvatila jednu stvar, njima nedostaje i najčešće je problem edukacija. Oni, na primjer, kada dobiju informaciju, većina njih hoće da usvoji tu informaciju i te pravilne navike i tako dalje, čak iako im to nekada menja mnogo život i ostalo, ali najvećim delom im fali informacija. I mi nekada pretpostavimo, pogotovo kad misliš vrhunski, nekad se iznenadiš, mislim, nebitno, bio jedan vrhunski sportista, prosto sam iznenađena na nivou na koji te neko postavi pitanja, ti se iznenadiš koliko ima neznanja, neko je došao da bude među top 10 na svetu. Ili imaš među top 3, da ne kažem, najbolji na svetu, nije bitno u kom sportu, ti pogledaš dnevnik ishrane, tebe to šokira. Tako da onda ti kada objasniš šta to ne valja, onda ljudi usvajaju neke stvari. Tako da broj jedan što treba da se radi, što bi trebalo da radimo i kod vrhunskog sportista i kod onoga koji se bavi rekreativnom, je stvarno edukacija. Danas je to teško jer postoji puno, kako to kažemo, popularno pseudoscience. Znači ima suviše nauke koja je na nivou poluinformacija, jer se mi informišemo kako god želimo danas. I onda svi vole tako brzo. Ja gledam i danas kad najavljaju neke tvoje kolege koje rade podcast, to su tako neke kratke rečenice koje su dosta su onako zvučne, ali iza ima mnogo priče. Nije baš tako kako izgleda. Tako da ono što smo mi radili sa njima, mi smo ih bukvalno edukovali na osnovu njihovog ličnog primjera. To je naša prednost. Eto, to mogu da kažem. U tom centru već 10 godina sportista koji dođe kod nas, mogu da kažem kako to izgleda. Znači, on koji kada dođe kod nas, u principu dođe više sa željom da dobiju taj papir sa dijetom. I ja obično kažem to kao ishrana nije magija. Svi očekuju to nešto. I svi očekuju tu neku dijetu, pogotovo kako imaš popularne ove dijete, keto, paleo, manjak ugljenih hidrata, autofagija. I svi žele, zato što je to stvarno primamljivo. I oni očekuju da im ti daš taj neki papir da ima što jednostavnije, što manje, a bum rezultati. Čak i vrhunski sportisti, što je zanimljivo. I onda kada dođe, kada ja kažem, ali morate da pišete dnevnik ishrane 3 dana, ti vidiš taj pogled, moramo da merimo vašu energetsku potrošnju 3 dana, kao uf, pa to znači moram nešto i da radim. Ja kažem, ali nekako moraš da nešto da radimo da bi to nešto analizirali. Tako da mi njima onda, prednost je što smo mi lekari, znači tako da je to u stvari najveća prednost, jer onda mi onda tražimo njima
urina i analize krvi, pa onda gledamo to, uradimo takozvani nutritivni intervju, pitamo ga šta ti je najveći problem. To možemo da komentarišamo zbog čega sportisti najviše dolaze. Nekada kad smo ovo počeli da radimo, ja sam to i pričala, ove, sportisti su najčešće dolazili akutno. Hoće da poveća telesnu masu, hoće da smanji telesnu masu. Bilo je tako prosto. I moram da kažem da se i jedan prosečan sportista, vrhunski ili nebitno, ja to kao ono ko se takmiči, da ne bude vrhunski, danas traži savet, što je zanimljivo. Nema čak ni problem. Ja su ono, nekako sad sam već navikla da pitam razlog s dolaska, oni kažu želim samo savjetovanje. Jer ti nikad ne možeš da znaš, sportista ispred tebe izgleda savršeno, on želi da smanji 3 kilograma ili tako dalje. I onda uvek moraš da pitaš. Tako da danas sportisti sve češće dolaze da se savjetuju. Ja mislim da je to velika prednost. Pa sigurno i medija i svega i toga što ti radiš i edukacija koja dolazi uopšte do njih. Tako da nije danas ono samo hoću smršan, hoću da ja mišićnu masu i tako. Nije tako prosto. I, i tako da je to najčešći razlog dolaska. I onda kada dođu, onda mi kažemo ok, da bi mi tebe naučili nešto, da bi, jer ja uvek kažem njima, nadam se da se nećemo gledati dugo godina. Ja se nadam da vam neću trebati. Oni kao, pa koliko ćemo kontrola da imamo? Ja kažem, nadam se ne previše. A što? Ja kažem, pa zato što ideja ovoga da mi tebe naučimo, da ti damo neku vrstu alatke u ruke i da ti posle toga sam znaš da čitaš kalorice, da razumeš nešto i da ti od nas odeš sa nekim znanjem. I mada naravno se pohvalim, ima onih koji dolaze i pa, 5, 6, 7 godina, vole da se druži, to je super. Mislim, tako da savjetovanje traje. Tako da mi sportisto, bukvalno koristim reč teramo, da nije pedagoški, ali mi ga zamolimo da vodi dnevnik ishrane 3 dana. I to je mnogo zanimljivo, moj savjet možda za sve ljude koji žele da nauče nešto sebi, da probaju da vode dnevnik ishrane 3 dana. To je pogotovo neko ko, ko o tome ne razmišlja previše, kad staviš to na papir ili zapišeš, to deluje dosta simpatično. Onako nekada nemaš utisak koliko si ti toga pojeo ili nemaš utisak koliko je to kalorija. Tu se oni čak i najviše iznenade. Moram da priznam da je analiza njihovog dnevnika ishrane najveće iznenađenje. Jer oni tako imaju, oni su ubeđeni da se oni hrane kako treba. Neki od njih imaju sumnje, ali većina jeste. I onda ti kažeš, evo vidiš, kad uradimo analizu dnevnika, ti si unosio, ne znam, 4000 kalorija, od toga 40% bilo masti. Mislim, a vidiš, sportistu ispred tebe ima 5% telesne masti, izgleda savršeno. I on kaže, pa kao, kako je to moguće? I onda mu ti pokažeš, vidiš, unao si masti, jeo si svaki dan ovde jaja, ovde si pojao neku kobasicu, ovde si išao, jeo si neku hranu koja je bila obrađena na ovaj ili onaj način, ovde si ujeo kroz slatkiše, masti, ugljene hidrate i onda oni, ta je vrsta edukacije, zbog toga mi i dalje insistiramo da oni vode dnevnik ishrane i da pišu šta jedu, jer kroz ta 3 dana ti njega mnogo naučiš. I on, onda kaže, pa kako, onda kažemo analizu, vidi nemaš vitamin D, nemaš magnezijum, nisi ona, on kaže, pa kako? Ja kažem, a pogledaj tvoj dnevnik, nema nigde salate ili ima jedna banana, tu ti sportski standardno, jabuka, banana, pomoranđa. Rijetko vidiš da neko ima ono, napiše lepo zelena salata ili ne znam, salata sa cveklom ili tako dalje, jer ovo tako nemaju vremena ili nemaju naviku i onda ti njemu kažeš, vidiš, nisi uneo ovde. Tako da razlog zbog čega ih i dan danas, eto, posle 10 godina molimo da pišu dnevnik ishrane je upravo zato. I onda ta 300 dana mi im damo da nose jednu spravicu koja se zove akcelerometar, koja meri u stvari energetsku potrošnju. I onda im kažemo, vidi, ovde merimo koliko si uneo, a s ovom spravicom merimo koliko si potrošio, mi tražimo tvoj balans, šta je idealno. I ti ćeš onda naučiš, nećeš se ti menjati kako ti dođe sportista od 18 plus godina, on se neće menjati puno tokom narednih, verovatno 10 godina, ni visina, ni težina, ni ostali parametri. I mi ćemo tebe naučimo, ti ovoliko trebaš da uneseš, ti ovoliko u proseku trošiš, i onda niko ti ne priča, ja trošim desetine hiljade kalorija, mogu da pojedem ne znam šta, nećeš, mi smo ti izmerili, prosto nećeš. I onda mi ta 3 dana kada pišu dnevnik ishrane, mere koliko troše kalorije i ti dobiješ odličnu sliku da edukuješ sportistu. On praktično iz ishrane i kad mu mi damo predlog te dijete suplementacije, on je naučio basic. To je ono što bi oni trebali da nauče kad bi bili idealni uslovi u svom klubu, na ne znam, nekim pripremama. Neko bi trebao da ih edukuje. To su stvarno osnovne informacije. I onda ti neko te nauči ono baš što je eto, osnova da imaš 3 obroka, ako možeš 2 užine, da ajde ideš najprostije da ti tanjer bude šaren, da imaš voća, da imaš povrća. Ne može ti budu dani monotoni. Ti čitaš nekada te dnevnike, ti se on zapitaš kako čovjek 3 dana isto.
isto vreme, isto jelo. Ja mislim, ono, pisao dnevnik danas od naša Taja. Ja dođem, sedne ispred, ja kažem, pa moguće. On kaže, jo tako stalno, svako jutro isto. Sendvič, onda ručam nešto, a večera je uvek isto. Ja kažem, dobro. Tako da, onda smo mi kroz vreme razvili taj program i to dan danas radimo. No onda na osnovu toga šta on želi, na osnovu nekih analiza, njegovog dnevnika ishrane, toga koliko je potrošio kalorija, kolike su mu minimalne potrebe i to možemo da komentarišemo koliko mi trošimo kalorija, ti njemu daš plan ishrane i suplementacije. To je najidealnije, to jeste sporo. To jeste nekada za sportiste ono kao nisam se tome nadao, hoću samo papir, znaš, ali na kraju budu oni zadovoljni. Ja moram da kažem, uvek se prijatno iznenade kada čitamo taj dnevnik, analiziramo zajedno, pogledamo šta je bilo, oni kažu wow, pa ne znam kako ovo ovako i tako dalje i ti vidiš da neko dobije informaciju koja je u stvari najkorisnija, koja se tiče njega samog. Jer i to što je danas hit u toj sportskoj nutrici je takozvana personalizowana ishrana. I sad svi teže tome. Nekada se ono davali opšte preporuke za fudbalere, opšte preporuke za košarkaše. Danas su ljudi odustali od toga i svi se okreću ka tome, što je logično, da je svaki sportista priča za sebe. I u timu, ne znam, vaterpolista, znaš koliko ima razlike između njih. Znači u navikama, u ishrani i tako dalje. I onda su ljudi rekli to personalized sport nutrition, kako je oni zovu, je nešto što je definitivno broj jedan danas i svi o tome pričaju. Kad kažeš da vode dnevnike, šta se tačno upisuje dnevnik? Vreme kad si jeo, kako tako se osjećaš nakon jela? Jeste, mi imamo našu koleginicu Jelenu Bekić koja je nutricionista, dijetetičar i oni obično kažu, ja, pa hoćete vi to da pročitate, hoćete razumeti. Ja kažem, ništa ti ne, ti piši dnevnik kao kada bi ti, kao evo, ja treba da pišem dnevnik, a ti da ga analiziraš. Nemoj da pišeš sada, ne znam, salata, sendvič, nemam pojma šta je unutra. Opiši samo malo taj, to što si jeo. Oni bukvalno pišu o tokom dana šta su 24 sata, šta su pili, šta su jeli i uvek insistiramo na tome da upišu vodu. E tu je isto ono veliko polje da se radi, ajde ja ću govorim o sportistima, ne kažem sada svi mi, ali generalno ljudi nemaju naviku razvijenu da piju tečnost i u sportu je to malo drugačije, moraju da piju i vodu, moraju da piju i sportsko piće. Onda ih učiš kada piju sportsko piće, kada piju tečnost, mislim vodu, da ne kažem da gase žeđ i naučiš ih koliko, na primjer, što mi ne znamo, unesamo i mi i o tečnosti putem hrane i što više jedemo jela koja su spremljena, jela, kuvana, uneseš i tu tečnosti, pa unesem putem ove kafe koju sam popila tako jutros i tako dalje. Tako da to im negde pokažemo i kažemo, ok, ti si putem hrane uneo na primjer litar i po, ali tebi treba još barem dve da bi zadovoljio neke norme. Tako da ih učimo da pišu šta jedu i šta piju tokom 24 sata, minimum 3 dana. I ta 3 dana onda oni se disciplinuju. Moram da kažem, evo sad je to već bukvalno, mislim, 1000 dana dnevnika koje smo računali, to je u većini slučajeva budu revnosni. Znači baš se potrude i baš lepo napišu šta su jeli i što tačnije napišu, mi dobijemo tačnije informacije. Ako hoćeš neku globalnu analizu, eto tih svih ti koje smo do sad radili, u proseku kalorijski sportista, znači govorim isključivo o proseku, je dosta široka, svih je sportova bilo, negde unosi, to smo radili, radi, pisali, negde oko 3500 kalorija, pa plus minus 500 sigurno. Hoću da kažem, to nije puno, to želim da kažem, negde oko 3 od, između rasponu od 3 do 4 hiljade kilokalorija. Imaju problem sa većim unosom masti koji se tiče i nas, znači nevezano za sportiste, naša tradicionalna ishrana je takva. Imaju manji unos ugljenih hidrata, a njima je to esencijalno za bavljanje sportom i to je nešto što uvek volimo da ih edukujemo. I proteine skoro da nikad ne komentarišemo zato što manje više oni to unesu koliko je trebalo, jer mi dalje tradicionalno jedemo meso u obroku, sad nije svaki dan, ali jedemo ga često, jedemo jaja gde ima proteina i dalje opet dobar deo ljudi pije mleko, mlečne proizvode i to je to. Tako da prosečan srpski sportista treba u stvari to, imamo neke zaključke radova koji smo pisali, da unosi više tečnosti, da jede više ugljenih hidrata, to je ono u proseku i nema toliko problema sa unosom kalorija, to je zanimljivo. Negde su oni manje više u balansu, znači koliko troše toliko unose, pa sad ideš razlike. To je, na primjer, analiza i da ne zaboravim, najvažnije mikronutrijenti, to su vitamini i minerali, to je šareno.
tu skoro ono, 70% slučaja vidiš manjak vitamina D, jer mi ono, fali nam riba, fale nam orašasti plodovi, fale neka druga ulja osim suncokretovog. To nam nedostaje, onda na primjer magnezijum, opet posljedica manjeg unosa, malo monotone ishrane, manje unosi i salata i svega, zelenog što bi rekli. Veliki unos natrijuma i fosfora, što karakteriše bilo kakva hrana koja je obrađena ovaj, na bilo koji način i u stvari to je taj veći unos soli koji se bore svi globalno, a ne samo sportisti koji ti ne treba. I to je to negde, mislim, ono, pa onda ide od sportista do sportista. Nekada kad se drže stroge dijete, ono restriktivne, malo imamo manjak kalcijuma. Zanimljivo, sportisti počinju da piju manje mleko. Meni sad kad dođe svaki drugi ili treći, kao ne pije mleko. Ti gledaš kao pa od kada ne piješ mleko, pa kao ne smeta mi. I ti vidiš ne smeta njemu, nema on pravu ovaj problem sa, ako hoćeš, intolerancijom i ostalom, nego on ima verovanje da mu, eto, ne, to je jedna od vrsta možda loših ideja koja se šalje putem te popularne nauke, a to je ono kao svi izbacuju mleko, svi smo nešto kao intolerantni i ne podnosimo mleko, što nije istina. Tako da nije istina, da kažem na širom nivou, da ti sam izabereš. Moraš da imaš neke smetnje. Tako da, eto, to su neke osnovne stvari da kažeš. I da, neuobročeni su dosta. Znači, ti imaš i savet koji stoji uvek u idealnim uslovima za sportsku ishranu, bilo koliko se bavi fizičkom aktivnošću, da jedeš sad u dva vremena pre fizičke aktivnosti. I tačno se zna, ne trebaš baš da jedeš ono što kažu proste ugljene hidrate, ne jedeš čokoladu i keks, nego jedeš nešto što je malo, ono, da ima, znači, da liči na nešto što je, jel tako, jelo, ima složen ugljene hidrate, jedeš nego testeninu, jedeš sendvič, jedeš šta god, samo da nije nešto što je, da kažem, banalno, tipa keks i čokolada pre treninga. I to po pravilu bi trebao da radiš pre, na primjer, jutarnjeg treninga. Naš sportista, malo mu je teško da ustane baš dva sata pre treninga, onda oni malo ono, preskaču doručak, kasno večeraju, najčešće posledica toga što imaju kasno treninge, i to je veliki problem. Na primjer, dolaze roditelji s decom i ja to apsolutno razumem. Deca koja imaju po 14-15 godina završe trening, oni imaju one nepopularne termine u 10 uveče, i onda tata kaže, ali mi smo u 11 kući, on nije večerao jer nije imao kad, pravo iz škole na trening. Kao, šta ja da radim? Znači, i ti stvarno vidiš što je životno ono, teško. Ne može dete da jede baš u ponoć ono pravo večeru, a gladno je. I onda ti onda ideš onim savjetima, pribegavaš, a to je da svako ko hoće da se bavi, svaki sportista ili sve jedno ko hoće da se bavi hranom, na kraju mora da je spreme. Da njima kažem, u jednom momentu na kraju morate da ponesete tu neku. Ako nećete da kupite negdje, da morate da spremite od kuće, da ponesete, da to dete vaše, barem na putu do tog treninga dok ga vi vozite, jede. E tu je onda taj angažman dece i roditelja veliki, i tu pada volja za spremanjem. I, znači, to je ono, ja to razumem, naravno, svako traži vreme. I drugo, jedna bitna stvar, to su kulinarske veštine, znaš, tako da ako ih nema roditelj, teško će da ih i dete razvije, a ako dete živi samo, onda tek ima problem. I onda razlog zbog čega mi kada savjetujemo, ljudi nam se smeju, kao, ako šta mu daješ, a obične špagete i makarone, pa kao šta, ja kažem, ali to je to, znači ako on ume barem da skuva te špagete, da ih ocedi i da napravi neki najobičniji paradajz sos, pa makar i kupio i prelio preko, bolje to nego da je uzeo da jede nešto i da je kupio, ne znam, kao što oni umeju da ubiju glad, bilo kakav punomasan sendvič i tome slično. Tako da, to je to. I vrlo važan moment, samo da to ne zaboravim, jeste ono finansijski deo. Znaš, sve to na kraju i košta. Baš sinoć je bila jedna sportistkinja, komentarišem, ona me sad pita, na primjer, za neki suplement, i ja kažem, pa da, on je malo skuplji, pa koliko je to skuplji? Ja kažem, pa mesečno bi te koštao oko 80 eura, to je samo jedan, pa na to ide drugi suplement, treći, na to ide hrana. Znači, na kraju i to sve iziskuje i materijalno, što ljudi ne zaboravljaju. I onda nekada ne pribjegavaju ni sportisti najprostijim rješenjima zato što žele, nego nemaju sredstava za nešto drugo. Koliko često ljudi preteruju, sada da odem u neku drugu tu krajnost, da kada ne žive od sporta, ali prosto ono, koriste i višak suplemenata, opterećuju se previše. Znaš, mi kad smo prešli u Ameriku i Ema je išla ujutru na jogu, pa onda na trening, pa onda u šetnju, ja kažem, srećo, ono, na olimpijadu sljedeće godine, spremna si, znaš.
Ali ovaj, to je bila neka zdrava faza u tom trenutku, ovaj, simpatična, ali hoću da te pitam koliko kod nas ljudi preteruju u tom smislu da znaš, ne živiš od tog sporta, a ideš u te neke ekstreme i preteruješ. Ovo sad to košta i finansijski, i vremenski i tako dalje. Jer imam utisak da se toliko opteretiš svim tim stvarima da na kraju ono, ma, ovo mi ne treba i baciš, umjesto da si išao nekom linijom koja bi ti prijala i zapravo bi ti bila i najkorisnija za tebe i tvoje telo. Da. Pa znaš šta, ovaj, možda je diskutabilno čak i profesionalni sportista koji ne radi ništa drugo kako živi od sporta. Mislim, ne bi da sada zvučim tu nešto pesimistički, oni znaju najbolje. U retku kom danas sportu ovaj, ti umeš, možeš da živiš, to se zna koji su, ne kažem, klubovi, eto, i koji su to sportisti koji možda čak i ne žive ovde, nego treniraju dobrim delom u inostranstvu, pa onda dođu ovde da budu delovi članovi reprezentacije. Tako da ovaj, živeti od sporta je baš je teško. Ja ne znam valjda kako sam vremenom to i razgovor sa njima smo spustili na taj nivo da vidimo šta je životno. Eto, to je možda, ljudi pitaju kao pa kako, eto, niti su mi reklamiramo nešto, niti to bila ideja, više edukacija, pa kao kako, šta ljudi čuju. Ja kažem, pa nema, isključivo dobiju samo jedan životni savjet. I ti shvatiš kad sede neko ispred tebe, ti ne možeš da mu daš da pije suplemente za 200 evra mesečno jer ih on nema, ili da ga savjetuješ o ishrani koja će da košta na sve njegove troškove isto toliko, jer to ne, mislim, onda ti savjeti totalno nemaju smisla. Pa imaš ti naplatiš taj svoj program i on, šta će on posle toga? Tako da, to vrsta preterivanja je, postoji kod onih koji, pa imaš dve strane, oni koji odu u tu stranu, znači u smislu da uđu bukvalno u zonu pretreniranja, i posvete se sportu koji je dalje na nivou hobija. Naprimjer, ošto se ne takmiče ljudi. Ti danas imaš ljude koji su triatlonci sami za sebe, za svoju dušu, trče maratone ili se bave takvom vrstom aktivnosti, idu svaki dan na trening, idu po 2-3 sata ili idu u teretanu, a nemaju takmičarsku aktivnost. Znači, nije im to ideja. To je samo pitanje koliko oni u svom životu mogu da odvoje i koliko na kraju prate svoje telo. Jer bit će vjerojatno tema da pričaš o tome, ali u sportskoj medicini postoje neka ona pravila. Pre nego što kreneš u visoko intenzivnu aktivnost, šta radiš od pregleda, znaš da ti to možeš da podneseš i tako dalje, fizički deo. A onda ide psihički, kako je to delo na tvoju psihu. Da li te taj sport na kraju više umara nego što ti imaš benefita? Da li ti taj sport na kraju oborio imunitet? U ovoj knjizi probiotici koju smo pisali, to je ta čuvena J kriva. To znači umeren intenzitet treninga, imunitet ok, ideš u ekstremni intenzitet treninga, imunitet opada. I onda, tako da nigde to, ta vrsta preterivanja ni u sportu, mislim ni u treningu, ni u suplementaciji, ni u ishrani nije dala rezultate. Niti ti ljudi to rade sada, kažeš, neko to radi 20 godina. To su obično faze u životu, čovjek se zainteresuje, to ga drži i to je taj divan osjećaj, adrenalin koji te radi kada ti odeš da treniraš i ti se osjećaš dobro, ti vidiš to na sebi, tvoje telo se menja. U stvari to najviše ljudi vole, da vide da im se telo menja i ti onda staneš ispred ogledala i tebi se konačno to tvoje telo dopada. Ili trčiš, eto prosto imate ljudi koji onako nemaju problem da obiđu, ne znam, 3 kruga oko Ade za jedno jutro, ja svoj pitam šta li oni misle. Uvijek me zanimlja kada oni kažu ja trčim i mislim. Ako šta misliš 20 km? Ali dobro, znači imaju ljudi koji trče i eto, odmaraju ono, svoju glavu. Ja sam od onih koji trči, sluša muziku, tako da nemam tu vrstu problema. Ali u principu ne treba, eto, samo da bude poruka, ne treba preterivati. Ja mislim da je to nešto, ono, morate nađete meru i kontrolišite, neka ti ljudi koji su na tom nivou treba kontrolišu svoje telo. To znači radite neke osnovne analize, radite preglede. Ti nekad, evo, sada daću banalan primjer, vidiš sportistu koji ulazi u tu zonu pretreniranosti, uradi određene biohemijske analize krvi i tamo dođu neki markeri koji nam ukazuju, kao što je kreatin kinaza, koji ukazuju na to da njihovi mišići malo trpe. To znači da jednostavno idu preko onoga što oni mogu da izdrže. Znači, daje i telo tu neke signale da kaže, mislim da trebaš malo da usporiš ili ovo je sada
sada već previše, samo je pitanje ko to hoće da, ovaj, da sluša. Tako da, takvi, obično ljudi koji vole da se bave i sa intenzivnom fizičkom aktivnošću, oni često se okrenu i ka tome da poštuju neke ove načine ishrane, dijete, da eksperimentišu i tako. Ja mislim da je to jednostavno stil života koji onda krene da se, da se, ovaj, razvija, i, i onda ono, probaju po neku dijetu, bude par meseci, druga dijeta par meseci. Međutim, na kraju sve se to svede na biti umeren. Znači, iako to delo je tako prosto, ali to je stvarno ono osnova. I ovaj, u ishrani, ovaj, i ja kažem, ono, ljudi, probajte dijete, pa što, probaj tu, ne znam, te zanima, evo, ja sam probala, zanimalo nas je keto, pa sam poštovala mesec i po dana i rekla sam, to je to. Znači, mene ovo više ne zanima. Eto, htela sam da vidim kako izgleda, ovaj, kolika su ti to odricanja i ostalo, i onda sam stala. Znači, ljudi, te kratkotrajne rešenja su obično upravo to, kratkotrajne. A dugo život stil, mislim, razlog zbog čega je mediteranska dijeta najpopularnija i najzdravija dijeta, proglašena od strane nutricionista i lekara već punih 5 godina, je zbog toga što ona govori o tome. To je ta umerenost. Jedeš sa porodicom, uživaš u hrani, umereno vežbaš, jedna čaša crvenog vina, malo više maslinovog ulja, malo više ribe, a ne crvenog mesa, i ono što je u njihovoj bazi piramide za ovaj, tu mediteransku ishranu, jeste upravo malo holistički pristup hrani. To je da se u hrani uživa. Ti, zato Italijani imaju taj fenomen da ti sedneš sa porodicom, pa taj ručak traje. Nije to ti sad to pojedeš i to. Nego jednostavno njima ovaj, taj obrok ima totalno socijalnu komponentu, porodično, kako god hoćeš, i ovaj, i oni smatraju da to sigurno je tačno, utiče na sve ukupno tvoje zdravlje, koje nije samo fizičko, nego je i mentalno. Tako da, ja uvek kad pitaju, pa kako je čovjek najbolje da se hrani, ja kažem, evo, ljudi su rekli, koji su vjerojatno mnogo pametniji od mene, 5. godinu za redom, pored svih ekspanzija, svih mogućih dijeta, i dalje je ona koja je među, da kažem, najstarijima, a to je mediteranska dijeta najbolja. Pa sad kad, i kad se setiš, ono, pored vatre se nekad jelo, yes, ljudi su pričali, i to je bila prilika da se smiriš, da, znaš, da ne ideš tom nekom brzinom, da jurcaš, yes, i tako dalje kao danas. Spominješ ove dijete, onako lako je skrenuti, pogotovo te dijete, ono, obećavaju ono više od svih političara zajedno. Yes. Znaš, i to su slatka su obećanje, znaš. Yes. Ono, dovešćemo te, ono, prevešćemo te preko ulice, vrlo brzo ćeš da stigneš da izgubiš 15 kilograma. Ali čega? Da. I kako? E, tačno. To je ovaj, baš zanimljivo pitanje. Ovaj, skoro smo imali jednog sportistu koji je teo da izgubi ovaj, telesnu masu, nebitno, i izgubio je dečko ovaj, skoro 10 kilograma. I on kaže meni, ali ja više nemam snagu, ja više nemam ovaj, to nisam ja. I vi kad pogledate njegovu telesnu kompoziciju, shvatite naravno da je on izgubio u stvari ovaj, mišićnu masu. Tako da to je problem, veliki problem sa tim dijetama koje se kratkotrajno drže, a nisu vođene od strane nekoga ko to ume da savjetuje, ili barem neko da prati, u tome što njihov ovaj, rezultat jeste možda smanjenje telesne mase, što je u redu, ali se postavlja pitanje da li je to bilo kvalitetno smanjenje telesne mase. Niko od nas ne želi da gubi mišićnu masu. Danas postoje vage, odnosno postoje instrumenti sa kojima mi to možemo da izmerimo. Tako, Bogu hvala da se i toko razvilo, i mi danas možemo da pratimo mišićnu masu. I to je velika prednost. Mi onda možemo da kažemo, evo, ovo je zdravo izgubio masno tkivo koje mu nije trebalo, a vidi ovdje, izgubio si mišićno tkivo, znači imamo dva razloga. Ili dijeta, način na koji si se hranio nije bila dobra, ili nisi poštovao neki ovaj savjet koji je dat za vežbanje, na primjer. To je sad druga komponenta. Tako da totalno si u pravu. I onda takvi ljudi obično, ne treba on, ako čovjek otišao neki program ishrane, izgubio 10 kilograma, pa on treba ono, pucao zdravlja. Znači, to je, ti ga vidiš i vidiš, ono, kaže ljudi, preporodio se. On ne treba da izgleda kao da je ovaj, kao da je ovaj, da vidiš da izgleda kao da je bolestan. Nekada tako izgledaju. Kao da su izašli iz bolnice, yes, znaš, pojelo yes. ih je nešto. E sad, tu isto jedna bitna stvar, ovaj, to utiče jako i na psihu, znaš, jer ti stvara i glavobolje i umor, i taj gubitak energije utiče kasnije i na motivaciju i tako dalje. Tako da ja uvek onako, mislim, ovo je sad da ja pričam na osnovu iskustva sa ljudima sa kojima pričam. Znaš, da, meni da. Nikad nije palo na pamet da kao, kad ti dijeta kaže smršaćeš 15 kg, se zapitam čega, i onda dođe profesor Vlada i kaže da im šta smo to izgubili. Znaš, yes. Ovaj, hoću ti kažem da je jako onako
diskutabilno i meni je zato jako važno da pričamo o ovim stvarima, pogotovo ovde, i da se to širi kao upozorenje na neki način, znaš. Pa to su, ja ne znam, znači to su ta brza rešenja. Ja verujem, ja shvatam da ljudima to nije ono popularno da čuju i da kažu, pa ne, sigurno mora da ima neki ovaj brzi način, ali sa ishranom nije tako, brza rešenja nisu uvek najbolja rešenja. Zato treba čovjek da negde vodi računa o tome, i ono, kao što smo pričali u prethodnom podcastu, da ja i dalje to mislim, ovaj, moraš da ipak vodiš računa ko te savjetuje, mislim. Tako da, ono, ne kažem da pogledaš tu osobu kako izgleda, sad ne bi bila ajde da kažem to, ali jednostavno da vidiš ko te savjetuje o tome kako ti da izgubiš ovaj, te kilograme. Pitanje je zašto bi neko danas i davao te popularne dijete kao način, da kažem negde, kao način kako ljudi mogu da žive. Znači oni najčešće nisu životni stil, oni su kratkoročna rešenja. Ako hoćeš da probaš nešto kratko, ok, i tada moraš da se kontrolišeš, mislim, na tvoje zdravlje, ali vrlo često ljudi nemaju voljni moment da sa tim eksperimentima izdrže dugo. I onda se vrate onome što su oni. Bazično, i zato su to onda non stop te fluktuacije u kilogramima, u raspoloženju, u svemu, dok ne nađu neki svoj, to je ono što teži u stvari ishrana, balans. To znači da to koliko ti unosiš, da ti to otprilike trošiš, da ti neko to objasni, da ti onda shvatiš, pa ne može neko da ti da dijetu od 800 kalorija ili od 1000. I ja i ti, barem nebitno ženu, u proseku imaju taj bazalni metabolizam. To znači minimalna količina kalorija koju ti trošiš u stanju mirovanja da ništa ne radiš. Za mene je, na primjer, 1500, za tebe je 1800. To znači da našem telu treba ta energija da bi, prosto da se izrazim, živelo. Znači da bi moglo da funkcioniše. Na to dolazi koliko se mi trošimo tokom dana. Sve i da ne radimo ništa, to je barem još 500 kalorija. Znači ti i ja moramo da potrošimo tih 2000 danas, zato vidjet ćeš kada čitaš možda neke one nutritivne deklaracije, uvek piše recommend for, pa onda piše preporučeno za dijeta od 2000 kilokalorije. Neko se tamo dogovorio da je to možda neki prosek koji odgovara najvećoj populaciji. I ako je to stvarno 2000, zašto misliš da je zdravo ili lako da ti poštuješ dijetu od 800 kalorija? Prvo, nije lako, znači ne jedeš ništa, gladan si, umoran si, boli te glava, nemaš koncentraciju, nemaš snage. A onda drugo se zapitaš, pa čekaj, mislim, a šta moje telo radi sa tih samo 800 kalorija? Znači ono nema ni za minimalne potrebe. A gde je da ja krenem da živim? Naravno da su takve dijete najvidljivije, najefikasnije za skidanje telesne mase. Brz. To je ono skidanje, ne znam, za mjesec dana 5, 6, 7 kilograma. Pa logično. Mislim, ja nikad ne bih da poredim ružno, ali čak i ljudi koji su ljude držali u logorima su im davali 1500 kalorija. Mislim, jeste, trebali su da rade. A svejedno niko ti ne daje 800. Znači, to je, nije ni etički, nije ni profesionalno, a sretala sam to. Onda kao, pa to je kao da su brza rešenja. Pa nemoj da ti, čemu učiš onda tog čoveka? Ti ga ne učiš da on razvije neki životni stil, zato je ovo što mi radimo možda sporije, ne toliko popularno, jer mi se trudimo da nekome pokažemo kako je, šta je na duže rešenje životni stil. A danas ljudi, većina koji se nazivaju nutricionistima, ali ne znam već kako, daju upravo ta neka brza rešenja i onda ti stvarno dođe čovjek i kaže, ali ja sam smršao 5 kg i ti ima znam, kažeš, vidimo se za par mjeseci. I mislim, za par mjeseci on ne može da izdrži tim tempom, pa ti ne možeš, ti nisi funkcionalan, ti radno nisi sposoban sa 800 kalorija. To je toliko malo, mislim. Tako da, eto, tu je veliki problem. A kaži mi, kakav je tvoj bio utisak sa keto dijete? Onako, lično, ako ti je okej da podeliš. Najveći problem meni bio sa keto dijetom. I šta je keto dijeta za ljude koji su prekočuli? Da, pa trenutno, u stvari, ako izuzmemo mediteransku, ona se borila za to neko mesto da bude među najpopularnijima. Sad, prednost te keto u odnosu na neke druge dijete, što ona čak našla je svoju neku medicinsku primjenu i davala se čak i u nekoj, kod osoba koji imaju epilepsiju, kao neka vrsta u sklopu tretmana i tako dalje. Ona je čak našla, da kažem, svoj medicinski deo, i to je dijeta u kojoj ti trebaš da svedeš unos ugljenih hidrata na minimalan. E, tu su neki ljudi prestrogi, mislim. Ona u osnovi može da bude ono ultra stroga keto koja ide sa 5% ugljenih hidrata, što je ništa. Onda light koja ti dozvoljava, na primjer, 15 do 20%. I ti sad izabereš, unosiš onda, ono što trebaš da znaš, kad smanjiš ugljen, pošto u našem tanjiru imaš tri velika, ali tako, makronutrijenta, ugljene hidrate, proteine i masti. Ako ja ugljene hidrate smanjim, oni mi čine pola tanjira, logično je
ta ove se dve te odlaze na proteine i na masti. I to je dijeta koju ti realno unosiš više masti nego što bi, ajde kažem, trebalo. I ideja je da to budu dobre masti. Razlog zbog čega je ona postala popularna, ljudi su stvarno imali rezultate u smislu gubitka telesne mase sa njom, jer ona, ako je poštuješ po pravilima, je i energetski te spušta. Ne samo po pitanju toga šta unosiš, nego spušta i količinu kalorija koju uneseš. Jer tamo vidiš kad izabereš i šta ti preporučuju, kad izračunaš kalorijski, njena ideja nije da ti sad kalorijski opet unosiš sve isto, nego te malo smanji kalorijski, smanji ti ugljene hidrate, da ne idem sad na nivou organizma, malo ti se prebaci svičuje, što kažu metabolizam, počneš da trošiš masne kiseline kao gorivo i vidiš rezultate. I ja sam to radila čisto, to je prvi put da sam inače ljudima često pitao, bi ste nekad poštovala dijetu? Ja kažem, ja ne znam, ovo sam probala, to je bila prošle godine, rekao, ajde vidim kako izgleda to mjesec dana. I meni je jedino što mi je falo u stvari voće, pošto keto u dobrom delu ti brani da jedeš ono što ja volim. Tipa, bilo je još ono vrijeme kad su bile, ne znam, lubenice, banane i ostalo, vrlo je stroga po pitanju, možeš ono cherries and berries, crveno, možeš malo maline, ostalo i slične stvari, borovnice smeš i to ti kao, eto, super, tako da meni, eto, to mi je falilo. I zanimljiv je utisak zato što prednost, na primjer, tih dijeta kad se kratko poštuje, shvatiš šta bi ti sve mogao da jedeš, a inače nemaš naviku, razumeš, tako da eto, malo se svičuješ ka nekim drugim namirnicama, pa onda kreneš to da jedeš, eto, to mi je bilo zanimljivo. Nezgodno je kad putuješ ili ne znam, nekim si sastancima, tamo svaki put imaš nešto što u sebi ima ugljeni hidrat, pa onda ti kao malo izbacuješ i to, ja mislim da je to jedno malo čudno, ali mene to stvarno držalo, eto, to mjesec i po dana. Ja nisam ni izgubila neku telesnu masu tada, da kažeš da se nešto videlo. Više je bilo jedan prijatan osjećaj da sam nešto promenila u ishrani i da vidim kako to izgleda. I verujem da je to zbog toga što sam ja kalorijski skoro isto unosila koliko i pre toga. Znači, nisam ja neku restriktivnu dijetu i zato nije bilo nekih wow rezultata na moju telesnu masu. Međutim, ljudi koji kreću da poštuju keto dijetu obično ili unose manje kalorije u odnosu na pre, i to bude razlog zbog čega gube na telesnoj masi. Tako da, eto, ne znam, onako jedno prijatno iskustvo, mislim da je skroz ok za kratkoročne one varijante, da ljudi mogu da poštuju i po, eto, to do 3 mjeseca, ako mogu da izdrže, svaka im čast. Ja volim i testenine, ja volim ugljene hidrate, takva sam, ali oni, ko na primjer ne voli da jede puno hleba, ne voli puno testenina, makarona, špageta, njemu je to onda ok. Ko voli meso da jede, jer to u stvari je popularno među ljudima koji vole dosta da jedu meso, onda se oni ne odreknu puno stvari, mislim, tako da je to ok. Ali eto, to mi je jedna od stvari koju sam probala, ali bila sam, ja mislim da sam ja bila umerena, tako da je to razlika što nisam videla neke velike rezultate, osim što ti primetiš da ti se da ipak nešto se tu dešava, nije, ipak si izbacio jednu veliku grupu namirnica, to su ugljeni hidrati. I samo mala stvar, mala, da ne zaboravim da kažem, te dijete moraju da vode računa ako poštuju sportisti, oni koji se bave fizičkom aktivnošću intenzivno, zato što ti izbacuješ osnovnu grupu namirnica koja daje praktično energiju tvom mišiću. Ti izbacuješ, znači skoro u totalu izbacuješ ugljene hidrate. I ako rade to sportisti, prema preporukama sportske ishrane, to je u pripremnom periodu. To znači, ne kažu oni njima, ti sad idi pa kada ti je baš neviđeno takmičenje ili kada te čeka maraton, ti budeš na keto. Ne, i dalje stoji punjenje ugljenih hidratima kad trčiš maraton. Znači, neki postulati stoje, ali se savjetuje da probaju, ako probaju u periodu koji je ono kad su na pripremama, on off season, kako oni kažu. Zašto? Zato što se smatra da ćeš ti svoje telo, to se desilo i vjerojatno i meni, onome ko poštuje keto dijetu, da naučiš kako da koristi masne kiseline, odnosno da koristi masne kao gorivo kad nema ugljenih hidrata. I smatra se da ti se telo kao pripremi za ono što će se desiti na samom sportskom događaju. Ali ne treba poštovati dugo i treba voditi računa. Jer ako dugo poštuješ, stvarno, to je ono što ljudi opisuju. Gubiš energiju, gubiš koncentraciju. Mislim, na kraju i taj mozak, on voli da se hrani kako se zvaš ugljenih hidratima, ne voli toliko masti, ako može. Ima, sad pokušam sjetim, Emi, ti, ja mislim da ti to znaš, ljudi koji, to ja mislim da je Boris radio, koji samo jedu meso. Mm-hmm.
To nije keto. To su ekstremi, da. On, to... on ide, tako je. Ima još, ili poštuje onu keto koja je baš, ono, keto ultra, da. Pa on nema on šta drugo da jede. Kad ljudi kažu jede samo meso, ako izbaci ugljene hidrate, on jede, on kroz meso unese proteine i masti. Znači, ne može onda birati. Šta god da pojedeš, koju god izabereš namirnicu, moraš mnogo da se skoncentrišeš da izabereš baš ono što nema u sebi, skroz ugljene hidrate, onda ti ostaje samo masti i proteini. Pa sad nema ono, namirnica koja je 100% protein, pa znači i to nije tako lako naći. Onda ti ostaje te dve grupe namirnica koja negde ima i malo ovoga i malo onoga. Tako da, ne znam, mislim da to nisu dugoročna rješenja. Eto. Ne, ovo te pitam više onako informativno, zato što se dijeta, pogotovo kod nas reč dijeta znači nešto što ima rok. Idem 3 nedelje na dijetu, idem 2 meseca na dijetu, nebitno. I očekujem neki rezultat. U Americi je dijeta način na tako koji se ti hraniš. Tako je. I ono što se meni dopada i prvi put kad smo pričali jeste što ti ne govoriš o tim oročenim ishranama, nego ti pokušavaš da naučiš nekoga kako da tako se hrani je do kraja života, Bože. Pa to je ideja i ovoga što smo pisali i što im pričamo. Da, znači mi imamo izraz, to je režim ishrane, mislim, kako mi imamo to, ono da kažeš naš srpski, nije možda popularan. A kod nas je totalno čudno kad kažeš dijeta, oni mi odmah ide da mršavi, znaš. To je dijeta za mršavljanje, a nije kao dijeta da povećaš telesnu masu, što je netačno. Tako da mi imamo ono srpski izraz koji se možda ne koristi, a trebalo bi, ali smo mi usvojili da dijeta. I ja mislim da je samo problem u tome što je danas stvarno toka popularizacija, mislim, kad imaš na televiziji podjednako reklamu za lek i za dijetu i za, ne znam, ajde, suplemente, znači to je sve došlo u istu paralelu, to komu se značaj daje. Tako da ljude to zanima, mislim, prosto i ljude voli brza rješenja, to je skroz okej. Okay. Pa, ja. To je skroz ok, dok ne probaju. Ja mislim da samo jednostavno, uvek opet ponavljam, vodite račun od kog dobijate savjet. Eto, to je to. Mislim da si rekla jednu ključnu stvar, ja sad malo vrtim ovde knjigu, ali rekla si jednu ključnu stvar da je edukacija. Niko ko zna koje sve efekte može i dobre i loše da dobije pravilnom ishranom, pravilnim režimom ishrane, se neće okrenuti ka kratkoročnom. Ja kao ne mogu sebe da zamislim na dijeti, znaš, zato što mi nije logično. Da, se hraniš. Znam šta radim tijelo, znaš, to je problem. U isto vreme to je i spas. Okrenuo sam ovde za recepte. E sad, Emi, baci me ovde. Vi ste ovde nacrtali, bukvalno nacrtali ove, su ovo dijagrami? E, to je tanjir, to je ugljeni, to su, znači, vidiš, imaju tri makronutrijenta, to je ugljeni hidrati, masti, proteini. Vidiš tri boje. Za svako jelo je nacrtan tanjir da vidiš koliko ti to jelo daje ugljeni hidrata u procentima, koliko masti, koliko proteina. Moram da ti kažem nešto. Tu knjigu smo prvo dugo pisana. Onda je bio dogovor da bi kao ne bi bila ona knjiga da mi nalepimo recepte, ajde neka svako spremi do autora po neko jelo. Ja stvarno to pričam uvijek kao anegdotu. I tu sam sad mi kao nešto se svi razumemo, mada to jeste bilo davno, valjda sam nešto naučila tada, ali sve jedno, znači krenemo mi da pravimo to. I svako da taj svoj recept šta je imao i krene ova koleginica da računa, ti trebaš da vidiš, to je isto bila borba. Mi smo se sa mastima borili samo tako. Mi smo onda na kraju korigovali svoje recepte, jer svi smo mislili kao da dajemo nešto, znaš, zdravo, jer mi ipak to tako se hranimo, tako da uopšte nije naivno napraviti neko jelo kao i što tu ima po 50% ugljenih hidrata, pa ajde neke po 20% proteina i do 30% masti, zato što ulje koje ti dodaš, znači ono da ti nemaš osjećaj, da ti radiš ovako, je li tako, a da ga ne meriš, to nam je ukralo te kalorije za mast i to je bilo neverovatno. Onda sam je rekla, Bože, mi smo svaki recept stvarno morali da negde vratimo, da gledamo ponovo i da budemo sigurni. I zato su tu neki recepti, razlog čega smo tako prosto radili, vidi se da su naše slike, baš namerno je to bilo da se vidi da je to naš tanjer, je bilo da pokažemo sportistima najjednostavnije recepte. Znači, čak smo izbjegli, eto vidiš, na primjer, ovde je omlet sa spanaćem i sirom, onako, valjda će umeti da
spreme kajganu ili ne znam, ovaj, ima tamo još neki, ima, nismo daleko išli sa komplikovanim, da evo kad, ovde ima, vidim, piše ovaj kačamak s mlekom, idealno to za, ili za doručak, tako da ono pokušali smo da im, evo on ima običan sendvič sa šunkom i sirom, da im pokažemo da kad spremiš, to je nešto kažem, pa kao ne mogu da kupim da jedem, pa spremi od kuće, eto jedna kifla, ovde piše šta u njoj ima, ali tako ovaj, šunka, sir, i ti imaš idealan sportski obrok, da tako kažem. Tako da ovaj, nije uopšte bilo lako, zato što jednostavno naša tradicionalna ishrana se malo okreće ka tome da mi jedemo hranu koja je prosto masnija, jel tako? I onda ti moraš da vodiš računa i ovaj, sportistima to dajemo i kažem, evo pogled, imaš 50 recepata, jer znaš da je zanimljivo, uvijek neka sportista dođe i kaže, pitan ko će da sprema hranu, ovo, zašto smo ti mi dali, on ne znam, mama, baka i tako dalje, ja kažem, čekaj da im pomognemo, i onda su oni posle javi kao, pa najviše su volili te recepte, zato što tu ima bukvalno praktično ovaj spremljeno. Pazi, sve piše, ja ću sada samo za ljudi koji imaju interesantno što su slušali da znaju, da piše koliko traje priprema, koliko traje kuvanje, koliko porcija, izračunata energetska vrednost u bananama. Da. Zatim piše sastojci sve u gram, yes, koliko čega treba. Zatim piše priprema i objašnjenje, na primjer, evo za omlet sa spanaćem koji si spomenula, kaže spanać treba bude zastupljen u svakodnevnoj ishrani jer je jedan od najbogatijih izvora beta karotena iz kog u organizmu nastaje vitamin A. Beta karoten je jak antioksidans i deluje stimulativno na imunski sistem. Znači, plus objašnjenje, i plus mali savjet, sve. Da, jeste, da. Ovo je genijalno. Da, pa eto, trudili smo se. Pri to može na pijaci da se kupi. Ne, sve možemo. Vrlo su prosti recepti. Dijete koje mi dajemo sportistima su vrlo jednostavne. Mislim, to delo ljudima a kao... A zašto? Nema, prvo, iz više razloga, vreme, novac, veština spremanja hrane. Znači, tako da je ta tri kad ukrstiš, nemaš puno prostora. Ono sve jedno, tako da tu su ove naše doktorke su malo dale sebi slobodu za neke recepte smo rekli, dobro, sad ne možemo sad sve da isečemo filet lososa, onda su one rekle, pa dobro, moraju da uče malo da kuvaju hranu, znaš, nešto moraju da uče da spremaju hranu. Ja obožavam losos, da. Pazi, sa grilovanim povrćem to je... Jeste, da. Tako da jedna od, od namirnica koju je isto lepo uniti u ishranu. Tako da eto, baš smo se, to je ono, super je taj projekat bio i lepo što smo mi to uradili i što, eto, i što je našlo svoj život posle toga godina. Hamburger a la mama. Da, to ti kažem. Ne. Ovde bi zapravo trebalo da je hamburger hvala mama. Hvala. Jer će ga neko mama spremiti. Mama će ga napraviti, da. Da. Uvek je mama. Hej, Maro, ajde da pričamo malo o namirnicama. Sad smo spomenuli jelovnik, 50 jela si rekla, doručak, ručak, večera. Da. Koje su to namirnice, onako grubo rečeno, dobre, za recimo pre trening, neko ovo ti više pita, mi lično me zanima, ja obično treniram ujutru, do sada nisam pronašao ništa što mi odgovara da pojedem ujutru, a da mi na treningu ne bude muka kad odem. Za takve kao što si ti, ako preskočimo, pošto ti praktično pre treninga prema savjetu neki sat i po bi trebao da pojedeš namirnice, odnosno hranu, koja će ti osloboditi energiju, koja će trajati tokom, tokom treninga. To znači, zato ono, to se nije menjalo, mislim, kroz decenije za sportsku ishranu. Uvek se savjetuju takozvani složeni ugljeni hidrati, nešto što ono, protein i složeni ugljeni hidrati u prevodu. Neki sendvič, voćni jogurt, ovaj kačamak nije loš, ako imaš vremena da ga spremiš. Onda muslima, to je široko polje, kad kažeš musli uvezano za ugljene hidrate, šta ima u sebi i ostalo. I uglavnom za sportiste koji za taj doručak ne mogu da jedu, znači mi imamo na primjer plivači i ostalo koji ne mogu, smeta im zbog ili u borlačkim veštinama ljudi se bacaju i tako dalje, njima savjetujemo jednu drugu stvar, to je da spreme tečni obrok. To znači uzmeš onaj šejker, staviš na primjer jednu mericu whey proteina koju ne možeš da promašiš, manje više svima nam fale proteini, staviš jednu mericu whey proteina, umutiš je ili sa na primjer mlekom, ko voli, neko sipa čokoladno mleko, neko sipa običan jogurt, neko sipa voćni jogurt, onda u to možeš da dodaš na primjer jednu voćku kao što je banana i ako baš i nemaš problem sa telesnom masom pa ne moraš brojiš svaku kaloriju, možeš da daš malo na primjer
mlevene plazme ako želiš i ovaj umutiš to ako imaš shaker, ako ne onda preskoči ovo voće, nego možeš da umutiš ovaj obično whey protein i ovaj jogurt i to popiješ. To je tečni obrok. Kad ga tako napraviš, on ima ugljenih hidrata dominantno, ima masti, ima proteine. Pošto je tečan, ti ćeš ga popiti i on neće ti dati osjećaj težine koju obično ljudi imaju, koje ne mogu da doručkuju, ali će te naravno dati dovoljno energije koja će trajati za trening koji god on bio u narednih sat dva vremena. Tako da tečni obrok je nešto što ja kažem, jer puno sportista jednostavno, ovaj, kako bih rekla, stalno govori o tome, ja nemaju vremena da ustanu da spreme ovaj obrok ili im ne prija, znači jednostavno ne žele da jedu ovaj ujutru, što je stvarno borba to, jer to nije ideja da ideš glada na trening. To mogu da dozvole sebi, na primer, neki rekreativci, pa onda imaš sad dve filozofije gde u jednoj kažu da ako ideš, na primer, ujutro na najpopularnije trčanje, jogging, bez doručka, da li je to podjednako isto kao da ideš na jogging sa doručkom, tu idu dve struje, nauka još nije našla tačno rešenje šta, da li treba ili ne. Znači, u tim nekim varijantama da, ali sportista koji svako jutro ide na trening bi ne bi trebao svako jutro da bude ovaj gladan. Baš te pitam zbog tog trčanja koje planiram da vratim ovaj u neku moju rutinu, ali gladan, ja i sad nisam doručkao pred naš razgovor, zato što kad jedem to potpuno ide glavu u nekom drugom smeru, znaš. Ja, dobro. Pa dobro, znaš koliko sportista dođe to i kaže. Ja kažem sebi, to možeš ti sebi da dozvoliš. Mislim, nije preporučeno, shvatili smo iz celog razgovora da nije idealno i to možeš ti, ali ono, profesionalni sportista ne bi trebao, jer na duže vreme taj mišić ujutru, mislim, pitanje šta je večera, pa da li je uveče su nadoknađena energija taj glikogen u mišićima koji mu treba, pa da on ujutru ima fore da ide bez doručka, ali pošto oni obično i uveče imaju muku šta su jeli, da su večerali, šta su večerali, onda to ujutru nekada, znaš kako, to nije ošte kratko vreme, oni izađu iz kuće u 6, pa i ti ako ćeš, sad ti ćeš da trčiš, pa je kraće, ali izađu iz kuće u 6 i onda trening počinje u 8, još 2 sata 10, dok oni dođe to 11, 12, znači ti do podneva nisi jeo. I taj mišić je, znači, poslednji put dobio hranu pre koliko, znači ima 12, punih 12 sati, a on radi, znači njemu kao ništa ne treba, treba mu. Tako da to je neki, ta vrsta luksuza mogu da dopuste sebi i oni koji nisu kao, eto, profesionalni sportisti kao što si ti. Zato ti kažem, dugo su se oni bavili time da li ljudi, ono, puno je bilo njih koji, eto, džogiraju kao neću da jedem, pa onda su rekli da li ima fat burning efekt, pošto je to naravno najvažnije bilo, ljudi idu sa, da li ujutru kad ne kao jedem. Kao što vidiš mene, nije bitno uopšte. Nije, da, ali najčešće pitanje bilo to i onda su oni rekli kao ima i nema u prevodu, ono, kao ne možemo nađemo zlatnu sredinu, ali ovaj, mi ako biramo neki tačan odgovor, trebalo bi da pojedu ne. Pa makar to bilo, kažem sportisti, pa makar to bilo ono bajc, znači jedno malo parče hleba na koje ćeš namažeš džem, mislim. To je toliko prosto, nešto, ovaj, mada baš džem nije najidealnije sredo, ali napiš, evo, na primjer, kikiriki puter. Jeste, i staviš malo meda, eto, na primjer, ono, to ti je stvarno bajc, znači, ili onda nije to nešto, znači, to nešto da ti bude mnogo teško, tebi barem neku malu količinu energije da. A šta se jede nakon? Sad se pitam ovako sve tehničke stvari. Da. Šta je najbolje nakon trčanja? Jaja, ugljeni hidrati? Da, nakon trčanja imaš pravo da jedeš, ovaj, da, odnosno, ajde kažem, nakon fizičke aktivnosti. Da, ovaj, treninga, da. Tebe dopušteno je to mišiću kome treba da se vrate ugljeni hidrati i proteini koje on potrošio i te aminokiseline, ti mu vratiš sa obrokom koji je ono, your choice, tvoj ispor. Znači, savjetuju tamo, to je moment kada dozvoljavaju da sportista sme da jede i proste šećere, kako to zovu, znači može i čokoladu, možda popije. Mene kad pita obično kao, pa kada pijem Coca-Colu, ja kažem, eto, ako si istrčao taj ili završio takmičenje, tvoj mišić će želiti da mu se vrati to što je potrošio, pa onda možeš da popiješ ili pojedeš čokoladu, ali naravno i posle toga trebaš da jedeš. Tako da, sad bebe šale, znači to mišiću treba da se vrati ugljeni hidrati i proteini. Zato su kada je posle, znači, treninga, zato se savjetuje da sve i protein ide neposredno posle treninga, upravo iz tog razloga kada piju kao suplement, da bi taj mišić mogao da vrati svoje aminokiseline koje je potrošio, i savjetuju da imaš bilo koji obrok u kome imaš ugljeni hidrati, znači šta god to bilo, jel tako, da bi ovaj se mišić nahranio. Kad je to važno? Za tebe možda, i nije važno ako ćeš ti posle tog treninga da vidiš jedan, da rodiš jedan normalan život. Međutim, za sportistu koga čeka drugi
trening popodne, taj mišić nekako mora da se oporavi između dva treninga da bi bio spreman i za drugi. Ako ga ti mučiš od prvog pa mu nisi dao šta mu treba za drugi, pa onda opet tako, ti u stvari jednostavno ne izlučiš maksimum koji bi mogao da imaš. Možda samo da ne zaboravim da kažem, pošto ljudi očekuju uvek revolucionarna dela, znači, a pošto su rađeni puno radova u sportu, pravilna ishrana i suplementacija su uspeli da poboljšaju rezultate sportista za 3%. To znači, koliko je to malo? 3 do 5 neki. Znači, ti nemaš tu neke van serije. Ja govorim u proseku, naravno. Neki su uspeli i 10, verovatno, i tako dalje. Ali to nisu neki van serijski rezultati. To znači, nećeš ti od načina ishrane da budeš broj 1. Ti ćeš biti od svega pre toga plus ishrana. Da li će da ti ishrana odmogne da budeš broj 1? Potencijalno da. Ali znači neće doprinati, pošto mislim da nekada dođu sportisti kod nas očekuju previše i onda ja kažem njima, vidi, mi smo tu da ti pomognemo da ti daš taj maksimum i ta ishrana je tu da ti pomogne da daš maksimum, ali nećeš samo od nje biti, mislim, prosto nemoj da se zanosimo. Tako da ono što je izmereno naukom, to je, kako bi rekla, to je par sekundi, naravno, koji čine pobednika, ali na vrhunskom nivou. Tako da ta ishrana upravo i služi tome da ti budeš optimalno stanje da možeš da funkcionišeš. I to je ono čemu služi upravo to. Zato ti jedeš da bi taj mišić koji se potrošio nakon treninga mogao ponovo da se kontrahuje. Zato oni savjetuju sportistima da mogu da pojedu bilo koje kuvano jelo, mogu da pojedu sendvič, mogu da pojedu picu, mogu bilo koju testeninu posle treninga ako žele. Mislim, onaj poznatiji ručak koji kao eto imaju svi obrok pre, na primjer, fudbalske utakmice, jeste, da, špageti i tako dalje. Šta god hoćeš da kažeš o tome, to je ostalo sve te godine. Znači, u najpoznatijem klubu, evo, ja sam imala prilike zbog tako posla koji radim da ih posetim, to je zlatno. Ne možeš ti da promožeš ti da izmisliš razne stvari, neke se stvari ne menjaju. Znači, verovatno kroz dugo, dugo godina su pokazale svoju efikasnost i to je to. Tako da jednostavno to je vrati to mišiću ono što je potrošio. I malo pre si spomenula da utiče i ono što su jeli na to kako će se osjećati ujutru. Tako je. Koja nam je hrana najlakša za predspavanje, koja nam neće uticati na kvalitet sna, na dužinu sna i na kraju krajeva na naše buđenje i na energiju koju osjećamo ujutru? To je više pitanje količine. Da ti kažem. Znači ti skoro, ajde za večeru, i ovom kuru koji smo mi ovde dali, više su neke, na primer, bile neke salate sa mesom, salate sa tunjevinom, onda su bile, mislim, neke čak i špagete sa sirom, ili špagete sa paradajzom, izvinem, mogu setim šta je tačno tu bilo, ili bila neka pita koja je mogla da se pojede sa čašom jogurta i tako dalje. Nije pitanje, uveče svakako treba da opet imaš ove makronutrijente, nego je količina. Mislim da ljudima više opterećuje količina hrane koju uveče pojedu, i prema onom dobrom upustvu barem 2 sata da bude pre spavanja. E tu sportisti imaju problem, jer oni nemaju ta 2 sata. Oni se vrate posle treninga, večeraju i oni nemaju 2 sata, da barem se malo pokrenu, da ta hrana baš ne bude nešto što će da ih opteriti tokom sna, nego oni legnu i odmah se bude. Tako da više pitanje količina. Naravno, ne trebaš da jedeš neku neviđeno kalorijsku hranu baš i uveče, ali prosto samo negde može da se čak i smanji od onoga što bi trebalo da se jede. Količina. Koje je tvoje mišljenje o tim kasnim treninzima? Zato što imao sam jedan zanimljiv razgovor baš sa jednim, mislim da je sa Milovićem bilo, spominjali smo ga, i pričali smo o tom šoku kroz koje telo prolazi zapravo uveče i koliko se javlja i taj hormon stresa i koliko nam je zapravo teško da se odmoremo jer mu dajemo stimulaciju da se probudi. Yes. Znaš, i koliko je to zastupljeno u profesionalnom sportu iz ovoga što ti sa ljudima sa kojima ti radiš i koliko zapravo mi grešimo tu. Jer ja recimo izbegavam te treninge kasne zato što sam dobio informaciju šta mi se dešava u mozgu. Znaš. To je idealno kad ti možeš da biraš kad će da ti bude trening. Ja mislim da ti danas u sportu, ako to ti individualno, nego mislim na profesionalnom sportu, ti danas to ne možeš da biraš i tužno je što nekada najmlađa deca imaju te najnepopularnije termine koji su 8 uveče do 10 uveče i tako dalje.
u zavisnosti od sporta, i to je pitanje da moram da kažem stvar navike. Rađena je skoro neka studija pa kao kad je najoptimalnije vreme za trening i ostalo, pa onda jedni su rekli da su to oni jutarnji tipovi koji rade ujutro, drugi su rekli da je to 5 popodne, ali nijedna studija nije rekla da je to svakako 8, 9, 10 uveče. I razlog za to je upravo to što naravno organizam ima svoj ciklus lučanja hormona i ti želiš da se tvoje telo smiri pred spavanje, taj spomenut kortizol, hormon stresa, ti ne želiš da on uveče kada treba da bude najniži tokom dana, da on ide na gore, jer naravno to onda tebe uzbuđuje na nekim drugim nivoima i tvoje hormone i ostalo. Ali, pošto mi danas nemamo izbora i danas prosečan sportista trenira kad mu se kaže, onda ti radiš sve da što manje, da što više stvari smanjiš efekte štetne tog treninga. Zato uzimaš suplemente, zato uzimaš neke antioksidanse kroz suplemente, zato spremaš hranu da jedeš pre treninga ili u auto dok se vraćaš sa treninga koji ti se završio u 10, pa dok stigneš do kuće 11, pa dok se raskomotiš, pa već je ponoć i tako dalje. Znači ti moraš sam sebi da pomogneš, jer u profesionalnom sportu najčešće ti to nemaš uopšte opciju da biraš. Ja mislim da niko od ovih koji pita ove sportiste, pa niko ne želi da bude, da ima ono neviđen trening u 10 uveče, 9-10. Nije njemu fiziološki, njemu se spava jer ga čeka jutarnji trening. Tako da oni ne mogu da biraju i to je stvarno jeste strašno i onda tu nastaju ti veliki problemi, šta jedem, kad jedem, pre, posle, da li mogu ovo, ono, i onda mi tu nekako, to je ono individualna, individualizowana ili personalizowana ishrana, onda ti njemu kažeš, probaj ovo i tu suplementi budu super. To su ove varijante sa whey proteinom, tečnim obrokom, sa sportskim čokoladicama koje su bukvalno jedan obrok. Ti kupiš danas sport bar ili proteinski bar, kad ga pogledaš, on ima u sebi 500 kalorija, mislim, to je ono kao ozbiljan obrok koji si pojeo, a ti znaš da nećeš da spremiš hranu, kasno ti je, već je ponoć i onda, na primjer, izabereš bolje i to nego da, svratiš i kupiš, što bi rekli, neku neviđeno punomasnu hranu koja neće ništa uraditi tvojim mišićima. Tako da, tome služe upravo, na primjer, suplementi. I to je ono, borba da smanjiš štetni efekt koji trening definitivno donosi sa sobom. Pre nego što te pitam nešto o suplementima, samo kao komentar na to. Ja sećam kad sam ja trenirao plivanje kao klinac, i onda posle pliva, dođeš iz škole, škola se završava, u 7:20, trening počinje u 8, znači ja dođem iz škole, samo uzmem stvari, trčim na bazen i sa bazenom, kad pokupe me moji, u 9, pola 10, ja u 10 u zlatni rošti, dalje radi, i kao pljeskavica, i jedemo tu pljeskavicu do pola 11, sa lukom i to. I zaspiš kad si mali, i kad ne znaš šta ti radi ta pljeskavica, ali sad ne bih zaspio u životu da pojedem pljeskavicu 10-11, znači to bi mi trebalo 4 sata, ali hoću ti kažem, jedan potpuno bespotreban, bezvredan, ne samo obrok, nego u bistvu i tog treninga i same, poente to kao nekog zdravog života kad si dete, I malo pre si spomenula i to mi onako odzvonilo, da koliko su čak i deca razbacana u smislu da u školi provedu 8 sati sedeći na onim stolicama drvenim koje su neverovatne, i zatim ti treninzi koji su za njih mučenja kada treba da se umiruju i da legnu i da rastu. Umorni su. Tako je. Oni su umorni, da. I danas kod nas i dalje vlada ta teorija, sa dva treninga dnevno u mnogim sportovima, čak i na juniorskom nivou, i ta deca su realno su umorna. Ti kad vidiš tebi dođe dete od 14 godina i pogledaš pre podne trening, pa onda potrči u školu između, pa ako školu stigne, onda popodne trening, onda vikend takmičenja, ni za šta nema vremena, ni za šta. I onda podrška porodice, i to je ono što je zanimljivo. Na primjer, ja se to često šalim, ja ne pamtim kada je sportista došao sam kod nas. Stvarno jeste, obično su to uvek porodice, jer prvo, taj sportista jeste porodični projekat, kako god da okreneš, svi moraju da se slože da se neko bavi sportom, jer do određenog nivoa ti moraš da ga vodiš na trening, moraš da ga hraniš i ostalo. I onda oni dođu najčešće sa mamom i sa tatom, i ti vidiš koliko mama i tata
ne znaju šta da rade. Ljudi i oni su, a slušaju trenera, slušaju klub koji je, ono, naravno, ovaj, tu kao ima glavnu reč i njima je neko rekao da je sve je super. Što jače, to bolje. Treniranje do, ovaj, da sada idem do krajnosti, do povraćanja, to je dobro, dao je sve od sebe. Znači, i oni su ljudi izgubljeni u moru informacija i ovaj, njih niko ne edukuje. Znači, pitanje je danas ko edukuje roditelja sportiste? Niko. A on, a taj sportista ne može da postoji bez njega. Realno ne može da postoji. On mora da ga odveze, on mora da mu spremi tu hranu, on mora da mu da, on mora da kupi. Pa on u tvom slučaju mora da te odvede, da su morali te odvedu u restoran da jedeš. Znači, puno zavisi od roditelja koji su danas stvarno ono, sport bez nečega nema ovaj, sporta, a njih prvi niko nije edukuje. Onda oni toliko daju sve od sebe, ja stvarno vidim toliko zainteresovane ljude, ja se oduševim. Znači, oni menjaju svoj režim ishrane iz korena da bi to dete ovaj, jelo. Menjaju svoje mentalne stavove o tome da pije suplemente jer oni ne žele da on pije tu hemikaliju, ali on treba da pije. I ovaj, kako oni to zovu. Znači, onda oni puno toga urade. Onda, na primjer, mlađe dete zbog tog starije koje trenira u nekom momentu i trpi, nije da nije, posvećuješ se njemu, njih to niko nije naučio. Ja mislim da su oni ono do dobre, vjerojatno 17. 18. godine ovaj, sportiste negde, ovaj, totalno ljudi, ono, da će sam da odraste pa da krene ono sam da, ovaj, da se snađe, a opet tom sportisti roditelji trebaju uvek. Tako da oni su bez roditelja, jedan od razloga zbog čega mi ne radimo sa, ovaj, to jest ja sam rekla da nema smisla da radimo sa sportistima koji su mlađi 14 godina zbog toga što do 14. godine ne možeš da urodiš ništa ako nemaš podršku roditelja. A edukacija roditelja je mnogo teška. Tebi dođe dete da ti trebaš kao, ne, na primjer, mali vaterpolista treba da smanji telesnu masu. Inače krenuo u vaterpolo da bi smršao, se to naravno nije desilo i on sad treba da smanji telesnu masu. Šta ti s detetom od 12 godina da pričaš? Ti moraš da edukuješ roditelje, a edukacija roditelja spora, kompleksna, više liči na neke ono psihoterapije i ostalo, e onda ja kažem super, ne vredi. Dok on nema neku 14. 15. dok ne počne sam da kapira i da shvata ovo nešto kalorije, da je ovo šta je dobro, masti, ugljen hidrati, e onda mogu da radim sa njim. Onda on ti je sagovornik. Ja često i kad dođu roditelji ne pričam sa njima nikada, ne obraćam im se, nego pričam sa ovaj detetom, pa onda pitam roditelje da bi se shvatilo da od njega sve zavisi. Iako mama i tata moraju da mu pomognu. Tako da ovaj, puno navika, puno životnih navika ti moraš da im pomogneš da bi oni taj trening ne bi bili samleveni. Jer znaš, ti njega pitaš kako se osjećaš posle treninga, on kaže mrtvo. A njega čeka škola i čeka ga drugi trening. I ti sad pomozi mu, znači daj mu neki par saveta i stvarno pomogne ta ishrana. Oni ako budu disciplinovani, oni kažu ima mnogo više energije i to je ono što ti želiš. To je to, nema čuda. Ima mnogo više energije, bolje se osjećam, trening me ne umara puno, ti si uradio svoj posao. Znači ti si mu na tome pomogao. Mislim, ovo je sad ovako dalo nadu ovo poslednje što si rekla, ali zaista mislim da iz korena moramo menjati ovo prvo odnos. Imao sam jedan podcast sa mojom učiteljicom iz osnovne škole, učiteljicom glume i ovaj Mirom Ristić. I ona mi je rekla, pa da, kaže, danas roditelji vucaraju decu kao Louis Vuitton torbice. Ne. Kaže, je 3 treninga, 4 jezika, 7 dodatnih časova škola, a oni uopšte ne vide to dete, znaš. I to mislim da isto tako lepo je što neki roditelj želi i da iskoristi maksimalno potencijal svog deteta i trudi se i tako dalje. Ne mislim da ima loše namere, mislim da je samo loš put. To je moje mišljenje. Da. I dete mora da želi. Da. Pitaj nekada dete, li želiš? Znaš, nekada roditelji zaboravaju da pita i onda čuješ kao, meni se ne ide na trening. Pa pitaj ga što mu se ne ide. Mora da ima razlog. Ne želi sport, ne želi trenera, ne sviđa mu se. Znači, on mora on da želi. To zato ja i kažem i kad dođu kod nas. Moraš ti da želiš da menjaš ovo i da imaš neke navike. Pusti mamu i tatu. Znači, oni, ali ako ti ne želiš, vidimo se za 2 godine. Dođi, pa onda kad pričamo s tobom, pričamo s tobom. Da, to ima isto smisla. Jeste. U knjizi ste pričali i o suplementima. Prvi je na listi kreatin. Prvi vjerovatno da. Pa dobro, mi smo i dan danas kada držimo predavanja o suplementaciji, kada držimo sportistima ili ljudima koji su fizički aktivni, mi im držimo prema nekoj klasifikaciji suplemenata koju radi Australijski institut za sport. I dalje jedina podela suplemenata na svetu i od strane njih, jer imaju puno olimpijaca i čuvena ta Louise Burke koja piše sportsku ishranu iz njihovog tima. E, u toj prvoj podeli, to su suplementi koji definitivno jasno utiču na sportsku sposobnost, se nalazi i kreatin.
i možda najduže, ono, pored whey proteina, ovaj, nekih multivitamina, verovatno najpopularniji suplement u smislu toga da može da utiče pozitivno na, na, ovaj, na sportsku sposobnost, doživeo puno revolucija, sada ima primenu koja je otišla daleko izvan sporta, povećanje memorije, uticaj na određene degenerativne bolesti, neke mišićne distrofije, davanje u starostima, znači baš je našo široku primenu, nekada je to bilo bauk, to su nekada misli kao da je doping, uzima kreatin, oh, znaš šta, a danas vidiš ono, prepisuje si pacijentima to i tako ja dalje. To sam i ja mislila, znaš. Jel da? Da, da, imao sam ozbiljnu odbojnost i onda smo intervjuisao sam doktora Sergija Ostojića. E pa on je razvio novi kreatin na tržištu. Sa kreatinom, da, da. Oni su nam i sponzori. I onda ovaj, kad sam s njim pričao, meni je to bilo kao, ja sve vreme mislio to, ti ono, gore od one igle kad se bodu da raste mišić, razumeš? A zapravo pa, toliko ima smisla. Jeste. Pa zato što je on u stvari kad se pojavi, on je dao stvarno dobre rezultate. I onda su ljudi shvatili kao, ako ima ovako dobre rezultate, mora biti da je zabranjeno. I to je još kad se on pojavio, bila neka siva zona, nije bilo ni uređenog antidopinga i tako dalje. Malo tržište je bilo drugačije. I ovaj, ali danas je ono suplement koji ti u proseku svaki drugi sportista probao da pije. E sad, da li je imao rezultate sa njim ili nije, to je druga priča, ali danas kad ti dođu si pio, jesam, jedan problem sa suplementima, inače je redovnost. To znači ljudi moraju da razumeju, kada piješ suplement, to je isto, ja to opet ponavljam, kao lek. Znači, kako se disciplinuješ kad si bolestan, pa uzimaš lek, ovaj, neviđeno disciplinovano, navijaš ono na 8 sati i tako dalje, nema razlike, suplementi traže redovnost i da nešto što se uzima u određenom vremenskom roku. I onda dođu sportisti, probao sam nekoliko dana whey, probao sam nekoliko dana glutaminu, toga ništa nema, razočaraju se, imaju neki tako stav o suplementima koji ošte nije ono, nije okej, znači nije ovaj, samo nisi bio dovoljno uporan. Onda ja kažem, aj se vratimo na početak, aj sad probaj da piješ, na primjer, kreatin, narednih mjesec dana vidimo šta će da se desi. Tako da moraš da, moraju da se edukuju o tome, jer oni često to nose u torbi, pa onda znaš, danas popijem ovo, pa ću sutra da popijem ovo, a nije to baš ovaj, tako, nego oni traže redovnost. I to je jedan od velikih problema i kad pišem onaj program suplementacije, ja vidim ono, već smo dali 3-4, da li mu dati 5, i razmišljam, zamisli sad sebe, mislim, zamisli, piješ, dobro, ja trenutno pijem, na primjer, 4 suplementa, ja volim da pijem suplemente, ali ovaj, ali zamisli 5 suplemenata ili 6, pa ti više ne možeš se orijentišeš, kad jedem, kad šta pijem, ovaj suplement posle ovoga, mislim, totalno ti je sve isplanirano, tako da ja gledam ono svaki put ako možemo da im smanjimo, pa da im menjamo, da se ne bi zasitili, jer njih posle i to samo obaveza bude. Jel kreatin nešto što je dobro da se pije tokom cele godine ili opet mora praviti pauzu? E, on je negde, naravno, nova istraživanja sad ti kažu za razne stvari, smeš da piješ, ovaj, smeš da piješ bez prestanka godinama ogromne doze, međutim on u sportu ima to smisla, kreće pripremna sezona, krećeš da ga piješ, ovaj, u toku takmičarske sezone je pik uzimanja suplemenata i posle napravi pauzu. Ja inače govorim sportistima, ne, ovaj, pravite pauzu sa suplementima isključivo zbog toga da bi odmorili svoje, ajde, telo je logično, ali i mozak od te obaveze da stalno uzimaš suplemente. Ako si ono, ovaj, kreću ti ono, ne znam, odmori, dao ti je trener 2-3 nedelje slobodno, nema veze, prekini da piješ sve. Naravno, znači sad bi neko rekao, pa ali mora da pije whey protein, ne, ne mora, prekini. Znači, sače, ono, odmori se malo od svega, da ne moraš ujutru da ustaješ, da piješ, da nosiš shaker i tako dalje. I onda ovaj, napravi pauzicu i onda se opet vrati. Treba da se prave pauze iz tog razloga, iako danas iz nekog razloga radovi se rade sa tim da ti dokažu da ti možeš mnoge suplemente da uzimaš bez prestanka godinu dana, mislim. Ali postavlja se pitanje i zašto. Mm-hmm. Tako je. Super. Maro, bilo mi je drago da te vidim uživo, da smo se ovako upoznali, da kažem. Ja sam bio oduševljen i nakon našeg razgovora i tako smo se nekako isprijateljili. Yes. I ovaj, sve je bilo super, međutim ovaj danas je onako još više. Yes. I ovaj, hvala ti na poklonima, hvala ti na knjigama. Mi smo se već dogovorili za naš naredni susret da pređemo preko svih ovih knjiga o kojima ste vi pričali i da prosto upoznamo i ljude ovaj, koji prate sa ovim vrlo, vrlo korisnim knjižicama, tako ću ih ovako reći. Yes. Zato što sad dok si mi ti pričali malo pre nego što smo ušli u studio, ovaj, kada pogledaš svu ovu količinu informacija koja je tako nekako lepo raspoređena i objašnjava ono što je najpotrebnije i najvažnije da se zna, tako da mislim da zaista je potrebno zapravo pokazati da postoji i nešto ovako.
Jeste, i to je za, sam, jeste kraj, ali je samo zanimljivost. Naprimjer, za taj kuvar sam ja ušla u prodavnicu i popisala sve slatkiše koji su tada bili i vidjet ćeš unutra imaju svi keksovi koji postoje na tržištu, poređani po maste. Sve, da, sve je ono baš za srpsko tržište, tako da eto, trudili smo se, valjda ćemo skopiti snage da opet nešto lepo napišemo, dođemo kod tebe i opet reklamiramo. Ba, sigurno, gde je 54, tu je 55. To je, tako je. Hvala ti na pozivu. O, hvala i tebi puno. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način jesu PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima vama koji to redovno činite. I naravno, posjetite naše sponzore. Linkovi se nalazi u opisu. Samo preko naših linkova dobijete 10% popusta prilikom kupovine kregatina i paste Marko Polo. Mi se vidimo sljedeći put.